Pa ja sam i danas na samoj sjednici rekao da je zaista i zadovoljstvo i čast i privilegija biti načelnik gradske uprave, samo jednog od organa u sistemu jedinice lokalne samouprave, ali isto doživljavam kao jednu veoma važnu motornu snagu za rad gradonačelnika, gradskog veća i skupštine grada. Nastojaću i trudit ću se zaista, to sam rekao i na samoj sednici, da te poslove obavljam i predano i vredno i savjesno, što, ponavljam se, opet podrazumeva visoku dozu i stepen disciplinovanosti. S druge strane, uprava mora da bude profesionalna, što je bilo još i jeste i danas, da podignemo taj nivo. To, s druge strane, znači da poslovi moraju da se obavljaju, znači, stručno i zakonito. I s druge strane, efikasno, jer poslovi ne traže i ne dozvoljavaju odlaganje, to podrazumeva jednu efikasnost i operativnost na dnevnom nivou.